to bi... Lepo izgledaš, moram da te pohvalim. Dobro, vidim kovertica je u ruci, aj, znači... Ja znaš kako, ja Stevana poznajem mnogo dugo. I ovaj, ja znam tačno da Stevan sve što mu treba da je već sebi kupio, da nije čekao rođendan, ovaj, da mu mi to donesemo i obezbedimo. Tako da mislim da je novac u ovom slučaju idealan za njega, pa on lepo kad mu šta bude trebalo, on će znati šta je ovaj pravi poklon. Tako da, šta ti voliš da dobiješ za rođendan? Koje poklone? Novac ili više voliš nešto što će ti ostati kao uspomen od sebi dragih ljudi? Pa iskreno da ti kažem, ja mnogo više volim da dajem poklone i ja nekako ne znam da primim ni poklon ni komplimenti. Ja sam kao nešto u fazonu i niste trebali ništa da donosite. I ovaj, uvek sam ono kao u grču da neko neće slučajno da dođe jer smatra da ja sve imam i da ne znam šta da mi kupi. I onda najgore mi od svega kad me zove i kad me pitaju šta ti treba. E, onda bolje da mi ne kupe ništa i da, znaš, tako mislim da se ljudi previše opterećuju zaista tim poklonima. I ovaj, da, to treba da bude ćao. I znak pažnje uopšte, što je neko došao na rođendan, izdvojio svoje vreme i tako dalje. Mislim da stvarno ti pokloni uopšte nisu toliko bitni. I mislim da, eto, u krajnjoj liniji novac možda i najbolja moguća opcija. Pogotovo, recimo, ako nekoga, ne znam, idete nečiji dečiji rođendan i ne znate tačno ni kako dete izgleda i ne znam ja šta, uvek treba pokloniti novac. Tako da... Dolazite sami, šta je sa suprugom? Pa on kasnije, zato što je bio na treningu i rekao mi je da izađem po njega kad bude stigao, tako da... zvezde dolaze posle. Ljudi rekao da žena pre dođe. Ja sam zadošla zato što sam išla kod frizera dole, no to je sve onom salon, tako da sam ja zbog toga malo ranije. Moram da se osvrnem na ovaj nedavni događaj koji se desio vezano za vaš salon. Dobro. Šta se dešava, možete li nam otkriti? Pa ništa, mi imamo, znači, dakle, Mia Body Space Fitness koji funkcioniše sada po principu franšize i otvaramo se po svim gradovima u Srbiji. Sedmi grad po redu je Valjevo koji se otvorio znači pre neki dan. I to je moj rodni grad gde je to stvarno doživjelo jako dobar odziv i gde su se ljudi mnogo unapred i zakazali. Lokal stvarno je fantastično i jedan je od najlepših lokala u Valjevu. To jest mislim da je najlepši lokal u Valjevu. Interesovanje je ogromno i ljudi koji su uzeli tu franšizu nisu ošto očekivali da zaista da će da to toliko dobro da krene. I međutim, nekome je to zasmetalo, pa je prošao i bacio kamen. Što u suštini da je hteo nešto konkretnije da napravi neki problem, ne znam, napravi neku štetu na spravama ili tako dalje, ali plašili su se vratni kamera i nekih uzbiljnih posledica, tako da se to završilo na tom jednom kamenu, kao eto onako da te malo počupam za kosu. Izvinite što prekidam, da li znate ko je, da li ste prijavili? Pa to mislim, da naravno, to se vidi na kamerama i to će policija će da obavi svoj posao, znači to je sad totalno i više nebitno. Nije to ništa, ni toliko bilo strašno koliko su to novine, posle kako se prenosi od jednog do drugog sam, mislim, sajta, to je ispalo katastrofa na kraju, ali zaista mislim, nije toliko strašno. U suštini je katastrofa da ti neko baci kamen i razbije izlog, ali nije bilo toliko demolirano kao što je pisano. Da. Ali misliš da je to neko od strane konkurencije ili možda opet neko s kim si ti možda nekad imala neki sukob ili pre tebi bliskih ljudi sa kojima više nisi dobri odnosi? Ne, ja moram da kažem da ja stvarno, znači ne postoje ljudi sa kojima ja ne govorim. I posebno u Valjevu ima mnogo, mnogo drugova i drugarice prijatelja, po tome može da se vidi taj odziv da su ljudi jedva dočekali da se otvori Mia Body Space u Valjevu. To može da bude i neki prolaznik, ali pošto znamo da šta se dešava i kakva je konkurencija i šta se desilo sa drugim teretanama i vežbonicama, glupo je mislim da pričam, to ne znamo ko je. Tako da, to hoću da kažem, nije znači, ništa lično na ime Mije Borisavljevića, ali nije ni na Marinu Jacu koju su otvorili franšizu, čisto je onako iz besa i ljubomore i smešno je, benigno je to.